Još kad te malo hvati da idete na kompo. Arena pozove, da. You will feel Sento's bite. The anticipation. Round one. Fight. Mind one round two. Fight. Malo pao kad sam sazna kultura, sam ovo mi uspio ovaj potez nekad. Vidiš ovaj, koliko toliko napravi. Te baš jedi tamo pod... Obrdeva ti teško napravo. Ono žak ide, stisneš 4 puta dole, dole, dole i krug, to je B. To je ti to ono. Cela sam ti zjel. Ne znam kog još hero znam igrati. Ajde se znam igrati, svaki ima neki svoje. Znam baš neki. A meni smo sad na sekundu izaštekalo, da. Ovo. Ovo se keder, dobar. Ona bi zajeba, užas. Pa nisam još taj turnament ediciju, to moraš otići u turnijem. Šele. Nisam još, ali budem. Pa dobra igrica, ja bi još uzao ta dva skina za 20 koliko do 25 kuna. Kada imamo sve skoro doslovno osim tog škopna, ali to... To ako se nađemo negdje povoljno, neki na internetu. Ali nešto hitno je sad, da. Eto ti je breaker, da, sad ti je poništio ti ovo. Opa.
Aha. Your pain was predestined. Round two. Fight. Try that again. Ima ona brutalna edicija radina kaj ti po mapi ko oni struju ostavlja. Inako što uču, to je njegov kruh. Lito on je dobar, on ne zvaga protivnicima da se previše ta po mapi skačeš i krećeš. To je dosta zajebano, da. Dozvoljava da previše po mapi prebuđim. Kako ne, mistike, kaj je od toga, kaj sve kada je brut? Spectral. E pa da, ma ne, pa znamo nego, ne. Pa čuo sam da malo, pa dobro, taj infrared nije meni mi baš nešto lijepo. Znaš ono da... Ma on je infrared, onaj, škorpion. Pa znaš kada smo igrali Heroes of Storm, ona mapa s paucima, da njemu oči smetio. Sve te neke boje koje su brutalne, njega oči ne vide dobro. Razjebi. On bi kod dole vitira više. Thank you.
düş. Hadi geri. Bunlara bir Mişka. Шевать лево. Jigger it, right? Jigger it, also. Ermac wins fatality. It's a jigger, it's a jigger. A tom, možda ne dobivaš za prijatelje. Evo ti tournament edicija. Nicu. Jackie Briggs. Shit. One skininje nisam smišao, neke imao na glavi kompleci pošugao. To što sam Kristijan mi se zove. Ma. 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 A sad je pak... Идет. My blade, thanks. Round two. Fight. Ne, te odgrane ću zdovoljati, da se naučim. Ne,
block. Finish her. Meni se nešto ništa bog za šta. Kenshi wins. S obzirom da ne vidi, dobro se borio. Ba ne, da za neke borce baš ono. Ko? Lido SG to je. Gdje znaje to je? Šta sam se negdje borio s proti Jasonom, stvar je bio Jason, ali ima jednu drugu obleku, drugu košulju. Mislim da može to biti, jel? A da ima 1000 hakova, a da, bitam nije. Može nešto s mobitela skrbiti. Ovdje ima neku čudnu košulju druge boje. Išao od desne strane, velja koliko si svoje frakcije pridonio, pa je maksimalna, ti imaš 19, 79. O, desno... Ušao je ono, čisti ima samo. Nekaj proba skočiti, ne znam. Još nisam mrtav, bok te. Zlatao uvijek. Ovaj delo nek tromo i sporo, ali... Peću, kratko. Peću, ne. Uj, jel. Štijet nije protiv Mateja. Kako je sanina štijera. Znaš kog ću uzeti. O, bravo. Išli da... Kad samo čeka Mer. Išli, ganjic. O, pa te stvarno, evo te radit će kugove. Ne više ovo kaj se moča, toče ovo, to ono strašno kaj nam izađe. Tu ide brzo. Vezat ću te. 3 sekunde.
Da, htio li te kući tak lagan da ono. Čekaj se da napravit. Pa ne mi znal. Evo šetim. Čekaj, eto je nik. Šetna slučaj li se? Šetim protokol. Ne.